Ćao drugari, evo nas ponovo u Music Media centru da se upoznamo sa jednim jako lepim i novim brendom na našem tržištu. J-Tarsier je u pitanju američki brend, neverovatan definitivno odnos cena i kvaliteta. Znači, u rukama imamo ovu belu lepoticu, zapravo Ivory, u obliku jazz basa, vrhunske izrade za neverovatnih 18.960 dinara. Znači, nešto što toplo preporučujem i zašto definitivno svi možemo da konstatujemo da je jako pametna trgovina. To otprilike zvuči Thank you.